Kako dobro izgleda ovako. Evo, tu smo. Počeo grada. Pored ove škole. Preko puta je Žorž. Trening je trening. Ali ako vežbate kontrolisano, pravno poslovna škola. Trening je trening. Svetogorska ulica, ulazim tamo u Makedonsku. Trening je trening, ali pravo vežbanje je i ono vežbanje radi zdravlja. A vi možete trenirati i nekako vama telo izdržava taj napad. I vi osjećate male te neke povrede i kao nije ništa, nije ništa, nije ništa. Ali oni vas izjedaju. Naše telo kao neka mašina, kao neka puška koja se sklapa. To svaki deo mora da bude tačno i da uz drugi deo. I ne sme praktično da se češu, nego da klize okolo. Mislim, jedan pored drugog. I kao da bez nekog trenja, što onaj trener polazi, i onda to sve dugo traje. Tako mi kad se malo povredimo, malo nam se pomere te mere, ti naši delovi, da kažemo, delovi tela, ili delovi puške. I šta? I ono tare, tu gde ide ono, reže, reže, zarezuje, znači izjeda. Izjeda i ono se uništi. Uništi na ovaj ili onakav oblik. Sad zavisi koji je deo, kakav je, tako i naše telo. Mi se tu negde kao povredimo i onda idemo, koristimo, preteramo to i onda treba kao da idemo na popravku. Sad popravka, koliko ona traje, kako traje, to sad zavisi koliko ćemo mi biti. A mi kao hoćemo mi da treniramo, da tu nešto rekretimo, hoćemo mi jurimo neke rezultate i smo nešto profesionalni i onda šta? Izdržavamo nekako. Znači tu kad se mi povredimo, tu nam dolazi, nama nije to odvojeno, pokidano, praktično trajanje. Nego mi osjećamo taj neki napad, kao što osjećamo upalu neku mišića i kao mi nismo se ono pokidali, jasno. Da ni jasno, to su mikro te traume koje dolaze do, kod kojih i dolazi do rastene mišića. Jer ono se ono nadograde. Mi rastu i naši mišići rastu. Ali je zeznuto od tih naših zglobova, tetiva. Kad se tu desi povreda, onda je tu praktično zeznutije nego kod ovaj... To je neka kao tvrđa tvorevina, znate ono krskavicu, kad jedete, vi pojedete meso. Pileta, bilo čega. Guske, ćorane. Vi pojedete meso, ono je meko. A ona hrskavica, ona je onako tvrda. Vidite kada je sečete. I kosti su ono još tvrđe. Znači, i one su za banije kad se one kao povrede. I tu kad se dešava ta povreda, postignuće, tu se onda stvara, radi naše telo, radi te neke ćelije koje sad, ali one tu ono povećaju. I ako mi na tome povećaju taj oblik, kao hoće da ga ojačaju. Ali, ipak, vremenom, to nas košta. Oni treba malo tu da ojačaju tako. Ali se dešavaju se te traume, neke koje nas koštaju kod tih tentiva, i stvara se te neki kalcijum, ovo ono, i onda se tu smrse povećava. Imam ovde ideja o dani prirode, i to se stvara i onda mi dođemo, osjećamo te, kasnije ćemo to
osjetiti tu povrede. Zato najbolje je vežbati, trenirati, znači umereno, pozivano, slušati telo i raditi te, uvek te neka kao izgibavanja, vežbe oblikovanja, stezanja. Jer šta se događa kod toga? Znači imamo raznorazne vežbe, sportove, vežbe snage, ali imamo, na primer, jogu kao vežbu. To možda bude kao neko, kažem to, neko istezanje. Znači mi dolazimo kod tih vežbi. Mi samo stvaramo, mi pokušavamo da tim nekim otvorom, da istegnemo, da procirkulišemo određenim doziranim naporom, doziranim istezanjem, da to procirkuliše, da proizvedemo do krvotoka. Naprimer, nama se pojavlja taj krvotok, pritisak krvotoka, mi ništa specijalno ne radimo kada gubimo na glavi. Mi ništa specijalno ne radimo tu. Ali zato krvotok ide, okrene se i mi se kao promučkamo i mi procirkulišemo. Znaš, homogenizuje se naš sastav. Skoro 15.000 koraka danas. Homogenizuje se taj naš sastav, mi smo samo gubimo, znači telo je težina, gravitacija, a telo je i pravimo pritisak na telo i mi samo nećemo taj pritisak, višemo na stomak i mi praktično ništa specijalno rade tu malo mišići vrata, određeni pritisak i mi to imamo korisno, praktično nismo nešto vežbali, znači nismo rokali, trčali, nismo kao bildovali ono nešto kao teško. Ali to je fino, fino nameštanje podešavanja. Tako da, evo nam čika policajci. Nemam pojma. Znači, mi odlučujemo kako ćemo vežbati, moramo da osetimo te naše probleme. One ne se javljaju, one nam govore vremenom tu, a mi ih ne podaštavamo. Tako sam i ja imao razne probleme i povredio sam tetivu od 97. kad je bila 97. i tako to, razne bolove posle kolenom, ovde, onde i svuda, i bolovi i taj osjećaj da su meni u stvari mišići, da su mi tu nekako slabi, da ne mogu da preko tih, u stvari meni su ti neki kao zglobovi, mišići su mi slabi, ne znaš ni ti da li je mišić, da li je zglob. Jer ja sam znao da ja ne mogu da se odrazim tako dobro. Sam uspevao nešto, trčim nešto da se odrazim, ali nisi dobar skoku dalje. Nisi dobar, znači ono, da se nešto ono odraziš. Mogao sam do te 95. da sam radio te troskoke i povredio sam tetivu na troskoci. Tako da je bilo loše vreme. Znači nemojte da radite neke tamo troskoke vežbe kad je nešto oblačno, nešto hmurno i kao da vam se sprema neko nevreme. Znači nemojte tada da radite te neke. I to šta vi vidite, šta vi osjećate, da jeste, to jeste ono pravo, ono vaše. I dolazi na naplatu. Znači vi treba da radite, znate da vam je nešto loše. I trebate da radite tu naučavanje. Mi previše kao, ne znam, samo trčimo i ono trčiš. Znači kad trčiš, malo nekad i plivaj i vozi biciklo i radi u teretani i radite neke vežbice za ojačavanje. Mi to kao ne, trči, ajde, mrazi ko sad, kao istakao sam i sad sam umoran. Znate,
I onda šta? Ovaj, samo sam to odradio. I onda ništa. Znači, dolazi van na naplatu do kad tad. I onda već kad vam dođe ono ta povreda, onda baš kažete ja sam povređen, nema više silovanja, nema više, znači samo orijentacija na neku terapiju, terapijski trening, terapijski znači zdrava ishrana, znači bez nekih slatkiša, bez nekih testa, velik, tako to. Manjimo so, red u pošti, radi pošta, sto, znači povrće i voće, što neko prirodnije, da nije ono baš industrijsko, da nađete neko povrće ili voće i ono onda stvarno koristi za vas. A ovako ne, malo vam samo nešto da, je to kao malo energije, ali ne može da vas na neki način poboljša ili bar da održava ta nešto. Tako da mislite o tome u kakvom ste stanju, čuvajte se, pazite se. Adiko banka. To. Evo ga. Ah, nam se. Da. Čujte, spasite se. Šta ću? Prijatno, dulo sklep, pokitele.